Dobar dan, dobrodošli. Od svih vesti koje sam danas pročitao, čuo, video, najzanimljivija bi bila ova vezana za Šešelj i za Haški tribunal. Kaže, Haški tribunal će izricanje presude izvršiti bez prisustva Vojislava Šešelja. Nekako u zadnje vreme kod tog Haškog tribunala može sve kao da se malo promenio. Očekujemo da će možda Haški tribunal naći mogućnost da Vojislav Šešelj izdržava kaznu bez svog prisustva. Ne znam kako su krenuli, možda i to doći. A kako je danas i sutra, to ćete videti u našim informativnim emisijama. Naravno i ovoga puta će ga dočekati najviši, ili su ga već dočekali najviši zvaničnici naše zemlje. Već je sreo sa predsednikom Nikolićem, srešće se i sa princom Aleksandrom Karađorđevićem i sa premijerom Vučićem i tako dalje, ali kažemo tome u informativi. Što se Niša tiče, ono o čemu danas ljudi verovatno najviše pričaju je slučaj žene, pa da kažemo starije žene, zaista, koju je napao čopor pasa lutalica. Ovde u blizini našeg studija, na teritoriji starog groblja, poznatog niškog starog groblja, žena je, kažu, evo, čućete i vidjeti sad u prilogu, malte ne jedva ostala živa. Pogledajte, a onda posle imamo goste i pričamo o tome. Kao u najstrašnijim horror filmu, čopor od desetak pasa napao je stariju ženu u starom groblju. Oborili su je na pod, ujedali. Čopor pasa, njih negde oko 12, bukvalno izujedalo ženu, nema dela na telu koji nije ujeden osim glave, čak je i frakturu ruke dobila. Oni su kidisali čak i na našu ekipu. Dve žene su videle napad, ali se nisu usudile da priđu. Zaustavile su automobil koji je vozio Toplica Đorđević i on je potrčao da pomogne. Čopor Kučića je vukao ženu po asfaltnom delu. Žena nije mogla nikako sama da se odbrani, već je predala se. Već je se bila predala. U odbrani žene pomogao je i radnik toplane sa kojim se groblje graniči. Šta bi bilo da nije bilo vas dvojice? Pa to ne znam. Zaista. Ne znam šta bi se desilo. Više se i ne zna koja po redu je ovo žrtva pasa lutalica u ovom delu Niša. Bogosava Stankovića, koji stanuje odmah do starog groblja, psi lutalice napali su pre oko godinu i po dana, kada je sa unukom pošao u prodavnicu. Zaštitio je unuka, on je izujedan. Tek odjednom od ozgo, 5-6 komada, ovako veliki, i na nas. Čista mira, nije bilo ljudi tu, nije bilo nikog osim mene. Ne. Ja sam se branio nogom, ovako branio, ali badava, jedan skočio i uvatio me za nogu i ne pusta nikako. Dok je sve do kocku mi skinuo meso skroz. Prošle godine izujedano je 320 Nišlija. Grad je samo za odštetu van sudskim poravnanjem isplatio 7,5 miliona dinara, ukupno 12 miliona. Jedino rešenje bio bi azil, ali gradonačelnik ponavlja da za to para nema. Jedino rešenje je azil, ali verujte mi da mi je teško da razmišljam o azilu za pse u situaciji kada bi trebalo izdvajati u azilu za pse više novca po glavi psa nego što dnevno dajemo u narodnoj kuhinji za narodni obrok za jednog čoveka. Mnogi krive one koji pse hrane i čuvaju od ekipa čiji je posao da lutalice sklone, sterilišu i vakcinišu. I po groblju ima skrovišta koja su im napravili u ruiniranim kapelama ili uz ograde. Nas pozove ljudi da te pse uhvatimo, ali ima druga strana koja ih hrane i čuva tu u nekom skloništu i mi ne želimo da ulazimo u sukob. Ne daju. To je isti slučaj kod starog groblja, isti slučaj. Stara groblja je najizraženiji slučaj gde mi ne smemo da uđemo. Kritične tačke se znaju. Nišlije se obraćaju svima koje smatraju nadležnim od opštine preko inspekcija do komunalaca. Na kraju kažu ostaje samo da izbegavaju mesta gde caruju lutalice. I to u širokom luku. Strah i dan danas postoji. Više ja i na ulicu kad prođem, kad idu psi na ovu stranu, ja idem na ovu drugu stranu. Ja sam bio kod neuropsihijatra, nam je leko i dan danas pijen. Laveš se stalno čuje, ali se psi usred dana ne vide. Ljudi iz komšiluka kažu da se lutalice tada povlače na gornju stranu groblja, a da je najgore ujutru i uveče, kada silaze do glavne pešačke staze i neometano terorišu prolaznike. Eto, tako to izgleda, a naš gost je Grozdan Mitić, rukovodilac zoohigijene javno-komunalnog preduzeća Medijana. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Pretpostavljam da ste čuli za ovaj slučaj, te on ispriča danas. Da, čuli smo, dobili smo tu informaciju danas, bilo je i na vesti, južne vestima, tako da smo upoznati sa tim.
Znači, ali on je prvi, ovo je onako drastičan napad, ali napadi se stalno dešavaju. Pa tako? Ima non stop napad na ulici od pasa lutalica, ali smo u tom pogledu mi bespomoćni, zato što mi imamo dodeljenu delatnost od strane grada, osnivača našeg javnog preduzeća. Hvatanje, vakcinacija protiv besnila, dehamenitizacija, znači uništavanje spoljašnjih i unutrašnjih parazita, sterilizacija, oporavak pasa u našem prihvatilištu i onda nakon 15 do 21 dan kada toliko je potrebno da rana zaraste na pse lutalice gde se vrši sterilizacija i nakon dobijanja saglasnosti od veterinara koji radi u našem prihvatilištu, pusta se na mesto gde su hvaćeni. Znači, dobro, koliki je to, u principu to je mera koja, koliko sam ja čitao i koliko sam čuo, ako se primenjuje onako u nekom dobrom broju, zapravo smanjuje broj pasa lutalica, sterilizacija, oni se ne raznožavaju dalje, broj se polako smanjuje, a to je ipak jedan human način, ne ubijaju se, ne eutanaziraju se. Koliko vi to dnevno možete, jel imate neku normal, jel hvatate? Pa, mi hvatamo, znači, 5 radna dana, znači naša ekipa radi na 8-časovno radno vreme i ujutru od 7 časova do 14, znači na terenu su već ekipe angažovane oko 7.30, rade negde do 13.30, onda se ti psi koji su uhvaćeni u toku dana voze u prihvatilište, vrši se čipovanje, pregled od strane veterinara, stavljaju se u boksovima koji su gore napravljeni u prihvatilište. To je na deponiji, pored deponije, bio sam ja baš na otvaranju tog prihvatilišta. Nije ono mnogo veliko, nema veliki kapacitet? Pa, kapacitet je 120 pasa. Nema veliki kapacitet zato što je to privremeno. Znači, samo dok je vreme sterilizacije oporavak i nakon toga se pusta na mesto gde su psi uhvaćeni. Niste mi rekli broj, imate neki broj prosečno koliko dnevno uhvatite i odvedete? Pa sve, to je relativna stvar. Nekad se desi da uhvatimo 10 pasa, nekad jednog psa, znači to je puka slučajnost da uvek bude neki veći broj, jer ipak je to velika površina u gradu gde je prosto nemoguće kada pojurite psa, nijedan pas ne čeka nas da mi stignemo i da ga uhvatimo u meredovi i da odvedemo na prihvatilište. Ali imate opremu koja je potrebna za to? Od opreme, znači, posjedujemo vozilo specijalno koje ima ono sa kavezom, onda su opremljeni sa meredovom mrežom, znači jedno humano hvatanje, mada su i naši radnici veoma slobodni po tom pitanju. Tako reći, ponekad i nije potrebno da hvataju meredovom, već psa uhvate ruku. Dobro, pa navikli ljude, a su imali oni nekad probleme? Jeste li da se neki radnik povredi? Pa bilo je problem, ali to malo nesmetno. Ali dobro, evo sad pričamo o nekim kritičnim tačkama. Evo, mi smo ovde, pored starog groblja, tu stalno, malo kad sedimo, radimo, čujemo kako ti psi laju i prosto zašto se, onda znamo parkovi, Park Svetog Save, ima još, koje su to? Vi sigurno najbolje znate gde ih najviše. Najkritičnije je, znači, starog groblje, onda imamo gore okretnica u Mokranjčevoj, Trg Kralja Milana, naselje Stevan Sinđelić i prostor kod tehničkih fakulteta gore Gradsko polje, Tvrđava, u Niškoj banji imamo dosta tih problema, ali najveći problem je taj da i ljudi koji čuvaju svoje kućne ljubimce do jednog trenutka, onda kad verovatno postaju malo agresivni ili ne mogu da ih čuvaju, onda ih pustaju na ulice. Prosto je neverovatno da daću vam podatak od 2011. godine, od kada je stupio zakon o dobrobit životinja, gde ne postoji eutanazija pasa, znači do 2010. je bila ta eutanazija, znači pse koje smo hvatali bili su na čuvanju negde do 30 dana, onda ako se neko pojavi da u domi psa, bilo je udomljavanje, a onda posle toga je vršena eutanazija. I eutanazija se u ovom periodu dešavala kada se proglasi besnilo na teritoriji Nišavskog okruga, onda je u tom slučaju kada se proglasi besnilo, onda se vrši eutanazija pasa. Inače, ovako nije dozvoljeno. Rekao si mi neki podatak od 2011. godine, koliko ste uhvatili pasa? Da, koliko smo uhvatili, koliko je sterilisano. U 2011. godine je 825 pasa uhvaćeno, od toga je sterilisano 621, u 2012. 1108, sterilisano 867, u 2013. 1355
1356 pasa, 1108 je sterilisano, u 2014. 955, 714 je sterilisano, u 2015. 622, 413 je sterilisano. Prosto je nemoguće da sa ovolikim brojem sterilizacija se i dalje zadržava trend pojave velikog broja pasa. To znači da ih puštaju, jednostavno puštaju ljudi, kažem, to su i sa strane, verovatno iz okolnih sela, nemoguće da u kutiji nađete štence u centru grada, prosto je neverovatno, znači to je neki nesavesni građanin koji ne želi. I to se dešavalo. Jednostavno imamo i trend gore na gradskom polju u naselju Stevan Sinđeli, gde se osnovno sumnjamo da, pošto tu postoji privatan azil koji je u napuštenom konjičkom klubu, gde ne postoji nikakva evidencija koliki je broj pasa se dovodi, da li se oni čipuju, da li se vode evidencija o njihovom boravku, jednostavno taj prostor je razgrađen, tako da i veći broj pasa ide na tom delu Stevana Sinđelića. Ali izlaze i u grade, tako? Da, pa to je, mogu vam reći da smo u 2014. godini na tom prostoru uhvatili negde oko 40 pasa, 35 su sterilisane, u 2015. negde oko 60, sterilisano je 50 na tom prostoru, pa smo pokrenuli jednu inicijativu sa građanima, predsjednicima kućnog sada i komunalnom inspekcijom u opštini Crveni Krst. Imali smo jedan zajednički sastanak povodom tog problema, gde, kažemo, osnovno sumnjamo da se psi iz tog privatnog azila pustaju i da jednostavno nemaš opravdanja da je toliki novi broj pasa koji je nečipao. Znači, kada se na tom prostoru, to je ipak jedan manji prostor, pojavi 60 ili 80 pasa koje za godinu dana uhvatite, prosto neverovatno. Znači, psi opet borave negde gde ih neko hrani i to je veliki problem. Znači, na terenu izilazimo izuzetno sa nekim nesavesnim građanima koji su protiv našeg hvatanja pasa, tako da imamo i fizičkih nasrtaja na naše radnike. Znam, bilo je i ležanja po točkove kamiona i tako dalje, pričamo o ljudima koji se bave zaštitom životinja. Dobro, imaju oni svoje argumente, ali vi životinje ne ubijate, nego ih humano zbrinjavate. Ali kažete mi, jel ste dolazili, evo Staro groblje, od uvek je to bila neuralgična tačka, jel dolazite na Staro groblje, tu imate neki problem? Svakodnevno se tu dolazi, malte nekada se kreće na teren, ali je to takav prostor gde postoje veliki broj spomenika. Nije lako uhvatiti. Nije lako, onda šiblje, drveće, jednostavno psi, lutalice, oni beže čim se pojurije jedan pas, znači odmah se svi razbeže i onda više to nije čopor. I onda je teško, ali dobro, kad se ovako nešto desi, sad planirate nešto da preduzmete više? Ja znam koliko para, koliko muzike. Sada ćemo uključiti dve ekipe, pošto je se ovako pojavio jedan malo veći problem, znači uključit ćemo dve ekipe i još jednu ekipu koja bi malo proširila našu delatnost na gradu, jer mi svakog dana radimo po jednu opštinu. Znači, ponedeljkom se radi opština Medijana, utorkom Pantelej, sreda je opština Palilula, četvrtak Niška Banja i petkom radimo obilazak opštine Crveni Krst. Tako da uvek smo izlazili u susret kada je urgentno bilo da pozove ili komunalna policija ili bilo koji građanin, ali nekada bilo možda nemoguće odmah odreagovati za jedno pola sata ako je ekipa već negde na terenu, već nešto u Niškoj Banji, onda ako se pojavi neki problem na ledenoj steni, to je prosto nemoguće. Znači, sad ćete faktički da duplirate ekipu. Da, tako da će biti. Zato što, evo, čuli ste u prilogu, prošle godine grad dao 12 miliona ljudima za odštetu. Prvo, to sve su ljudi koji su imali ujede. Prvo, to uopšte nije. Evo, čuli smo ovog čoveka koji dan danas nije prebolao, pokazuje ožiljke, a drugo, to i za budžet puno. Medijana je od 2011. do 2015. dala 17.915.658 za odštetu za ujede. To je prosto izuzetno veliko. Da su te pare uložene, možda bi moglo se napraviti malo više ekipa, malo veće prihvatilište. Opet mogu da se napravi 10 ekipa, ali je problem zato što smo obavezni da te pse nakon sterilizacije oporavka pustimo na mesto stanište, zato što nas i vrši nam kontrolu društva za zaštitu života. Evo, ja sam gledao kako je taj
taj problem rešen u Otini. Oni su pre olimpijade, to sad već bilo dosta davno, ali išao sam često pa sam vidio, imali mnogo veliki broj pasa u samom centru i to je već smetalo turistima. Oni su upravo tako, sterilizacija, ali su masovno hvatali, sterilisali, vraćali. To sada kad odete u Otinu, vi možda prepoznate grad, možda vidite psa na ulici. Pa, a ranije su bili čopori i čopori po centru grada. Verovatno bi to i u Srbiji tako zaživjelo kada bi postale, kao što i zakon o dobrobit životinja nalaže, da budu registrovane odgivačnice pasa gde će svako štene da budeš čipovano, kada se zna ko je vlasnik onog trenutka, kada se na ulici pusti, onda se piše mandatna kazna, verovatno da ne bi bilo toliko pasa lutalica. Prosto je nevjerojatno da budu ruski haski, dobermani, rotfajleri, šarplanici, gučijaci, rasni psi, to je prosto nemoguće da to budu psi lutalice. Dobro, evo, to je vest, znači, od sutra već, tako? Da, od sutra ćemo uključiti dve ekipe, pojačat ćemo aktivnost, mada je za ovu 2016. je i smanjena budžet grada prema zoohigijeni, sada je 7,5 miliona, 2015. i 2014. je bilo 8 miliona, verovatno da zbog poteškoće u gradu u kojem se nalazi, da nije u mogućnosti, mada je i veliki broj pasa sterilisan, ali opet pustanje od nesavesnih građana, tih njihovih ljubimaca, dovodi do ovakvih slučajeva kao što su i bili da se vrši ovakav napad. Pa smanjuje se, koliko se smanji za zoohigijenu, toliko će se poveća ovo za odštete, ali to nekako čini mi se treba bude okrenuto. Grozdan Mitić, hvala. Idemo sad na prvi blok reklama, a onda ćemo da najavimo jedan zanimljiv koncert. Danas ćemo da najavimo dva koncerta, ali prvo reklame, ostanite sa nama. Prvi koncert koji večeras najavljamo je koncert koji će i večeras biti održan u Niškoj sinagogi, a sa nama je Aleksandar Jakovljević, profesor Fakulteta umetnosti, inače violončelista. Profesore, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Imamo ovde neka zanimljiva imena gostiju iz inostranstva, imamo naš orkestar Konstantinus, ali ajde da krenemo prvo od toga ko su ovi gosti iz inostranstva, pošto su oni onako najavljeni kao headlineri, što bi rekli. Tako je. Evo, naši građani večeras, kao i gosti sa strane i publika sa strane, koju već imamo u najavi, imaju izuzetno zadovoljstvo i čast da večeras na sceni, muzičkoj sceni Galerije Sinagoga, čuju dva izuzetna umetnika svetskog renomea, Marija Stefana Pietrodarkija na bandoneonu i Luku Lucinija koji svira gitaru. E sad, kako ste rekli prvi instrument da se zove? Bandoneon. A šta je? To je vrsta harmonike. Aha. Oni je smatruju kao argentinskim instrumentom, to je u stvari mala ona harmonika koja je zalutala još u 17. veku iz Nemačke, kada su se iseljavali Nemci za Argentinu, tako je, oni su na brodu svirali taj mali instrument i on se odomaća sada u Argentini. To je sliču kao onaj lakordeon što zovu Francuzi, ona mala, tako je, tako je, da. Jako interesantan instrument, ja prvi put imam priliku da sviram sa nekim, da sam eto baš deo tog performansa, inače sam slušao jako često i stvarno je izuzetno jedna emotivna atmosfera, ošte i na ovim probama ova dva dana i nadam se da će publika osetiti to večeras. A odakle je li on Argentinac, je tako? Ne, oni su Italijani. Da, oni su Italijani. Mario Stefano Pietrodarki, mlad je, da kažem, bandoneonista, on je inače počeo sa harmonikom, onda je prešao na bandoneon. Najznačajnije, kažem ukratko o njemu, direktor je prestižnih festivala u Italiji, kao jedan od najznačajnijih, to je internacionalni festival harmonike u Castelfidardu, gde je on bio generalni direktor tog festivala, inače od 2013. redovni gost na koncertima Andreja Bočelija kao solista. Eto, to su neki, ovako za nas. To je već njega, Bočelija znamo, pa onda... To kažem, eto, misli, to je jedno od imena koje njega diže u taj svetski vrh. Luka Lucini, gitarista, školovao se kod jedno 5-6 izuzetnih profesora takođe sa svetskim renomeom, direktor je dva festivala kamerne i solo muzike za gitaru u Italiji. Sarađuje, vidim, sa dosta glumaca po njegovoj toj biografiji, sa voditeljima, ima čak neku televizijsku emisiju u kojoj uživo sa Marijom, dečija emisija u kojoj uživo sa Marijom izvodi kompozicije italijanskih kompozitora koji specijalno komponuju za taj njihov duo.
karakteristične takođe bandoneon gitare. A znači, od muzike, šta ćemo tu njihovu muziku novu ili nešto od starih prepoznati? Vidite ovako, jako interesantan izbor programa, bio se kreće malte ne od baroka pa do muzike 20. veka, to je kompozicija koju čak imamo jednu koja je komponovana 2016. Znači, 21. veka. Ja mislim, nisam siguran, oni su pre ovoga bili u Bejrutu, da li je tamo premijerno izvedena ili večeras ovde kod nas, inače komponovana baš za taj duo uz pratnju gudača, to je kvinteta gudačkog. Na početku, to je koncert ćemo otvoriti sa tri teme Morriconea. Fantastično. Znači, novi bioskop Paradiso, prva tema Misija i na kraju bilo jednom na Divljan zapadu. Fantastičan stvarno program i jako lepi aranžmani, isto rađeni za njih. Njima su posvećeni. Zatim će ići Vivaldi koncert u originalu je za lautu i gudače. Večeras svira za gitaru i gudački kvintet. Zatim ide Piazzolla, omaž Liježu. Fantastičan isto dupli koncert za bandoneon i gitaru, zatim Oblivion, Adios Nonino, to su već standardi ti. Mario Di Marino, koncert takođe za bandoneon i gitaru i gudače, takođe njima posvećen. I biseve ne bi da, ako ih bude, tako je, tu će biti lepo iznenađenje. Možete da kažem, nešto i u ansamblu Konstantinović. Tako je, sad sam upravo to hteo da kažem. I mi imamo stvarno ogromno zadovoljstvo da smo sa ovim umetnicima uspostavili ovaj kontakt. Vidim na probama odlična energija. Kažem, mi smo note dobili pre nekih 15 dana, a probe zajednički imamo ova dva dana, ponedeljak i utorak. Međutim, stvari jako dobro funkcionišu, ta razmena energije je fantastična, meni ogromno iskustvo, iako su, pazite, Mario je rođen 80. godine, ja 67. kaže, nije bitno, stariji sam dosta od njega, ali sam za ova dva dana naučio neke stvari i neko novo iskustvo, što jeste poenta nas umetnika da stalno učimo i da ta nova iskustva prenosimo na mlađe generacije. Mi smo u ovoj, kažem, trebao bi napomenuti da ovaj koncert organizuje Italijanski kulturni centar u Beogradu, uz nesebičnu pomoć našeg fakulteta. Mi smo tu izašli u susret kao muzičari i sa nama hteli smo, Igor i ja, da napravimo jednu kombinaciju studenta. Mi smo izabrali svoje, eto da kažem, najbolje studente, a da kažem i to da su na prvoj godini, znači i njima jedno ogromno iskustvo, da kreću sa tim svetskim imenima. Nismo bili skeptični da će to, kako će oni naići na taj prijem. Njih ste primili u Konstantinus. Jest. Pa koliko vas je sad? Ajde nešto kažemo o tom Konstantinu. Evo ovako, prva violina, Igor Aleksić, David Kurtić druga violina, Radoš Veljković viola, Aleksandar Jakovljević ja čelo. I imamo gosta iz Beograda, to je moj, inače Igorov, kolega sa još iz studentskih dana. On svira kontrabas, inače zapošten stalno u RTS Simfonijskom orkestru u Beogradu. On je isto izašao u susret, jer teo i njih da upoznamo, već zna za njih i eto. Dobro, svirat ćete u sinagogi. Koliko je to akustično? Malo je kockasta ona prostora. Pazite, po meni je jedan od najboljih prostora za tu vrstu muzike u Nišu, a možda i šire. Izuzetan prostor. Već su bili koncerti, nije to nikakav eksperiment. Ja kažem, gledam sa strane izvođača, jako prijatan prostor, znači ono što kažemo, ne moramo da silujemo taj zvuk, sve samo izlazi onako kako treba, ideja se jako lako sprovodi u delu. I kažem, pogotovo za ovaj bandoneon i gitaru, izuzetan prostor, znate da je malo gitara i tiši instrument, nego mi ostalo... Treba je baš onako akustično da se čuje. U ovom prostoru... Koliko mesta tamo ima? Jel će biti sedenje ili kako? Biće, ja mislim da će i fakultet malo da pomogne sa dodatnim... Sa stolicama. Tako da će i galeriju gore osposobiti, da može da se sedne, ali do sad se gore stajalo. Pa, očekujemo, stvarno izuzetno interesovanje, koliko mi znamo. Pogotovo što je besplatan ulaz, to je posebno. Ali i da se plaće, ja bih rekao da... I da se plaće, ja mislim da i po sadržaju programa i po ovim izvođačima, ja mislim da će biti to prepuno. Oni su došli iz Kragujevca, malo pa ste mi rekli... Oni su direktno iz Italije došli ovde, a sutra gostujemo u Kragujevcu. Da, sutra zajedno, jest. Ovde imamo, kaže, tu čast, da kaže, možda dve kompozicije izvedemo premijerno, svetska premijera. A vidite sa njima u Kragujevcu, to je neki festival kamerne muzike. Jeste, treći festival kamerne muzike. Tako da smo sutra u Kragujevcu,
Nadam se, već se nešto šuška da su nas ono zameračali za neke druge koncerte, lepo, pa kažem, lepo. Možda lepo im odgovaramo, jer kažem, na probama je izuzetna i energija i komunikacija, vidim da su jako zadovoljni, komotni su za večerašnji koncert, nije bilo nekih presija za probe, ali je to sve leglo kako treba i nadamo se nekoj saradnji, zato i radimo mi umetnici, uglavnom to nam je prvenstvena ta saradnja i eto da širimo malo, da izlazimo van naših granica. I drago mi je da su ovi mladi momci koji su sa nama u sastavu, da su se jako dobro onako s nama uklopili i mi sa njima. I to sve funkcioniše. Evo i vas da pozovem da nam se pridružite večeras. Da, bit će sjajno sigurno. A kažete mi, šta planira Konstantinu za ovu godinu, šta možemo da očekujemo od vas? Pa evo da kažem da je ovo početak sezone. Da, da. E, mi smo nešto od uvek entuzijastički to imali taj pristup, pa kažem sad, ako neko pomogne nešto i organizuje, tu smo vrlo rado da odgovorimo na svaki poziv. U koliko počinje koncert večeras? U 8 sati, Galerija Sinagoga u Niši. Sjajan koncert, Aleksandar Jakovljević, hvala lepo. Hvala i vama na pozivu. E, sad ćemo pričati o pozorištu, najavit ćemo jednu pozorišnu premijeru. Sinoć smo pričali o jednoj fantastičnoj nagrađenoj predstavi Niškog akademskog pozorišta, a neki dan će sad biti i premijera tog pozorišta, pa ćemo o tome, a posle toga ćemo da najavimo još jedan sjajan koncert, zato ostanite sa nama. Evo sad nešto razmišljam, sjajna nedelja u Nišu, evo najavili smo ovaj večerašnji koncert, pa sad ćemo da nam jednu sutrašnju premijeru, pa ćemo posle toga imati još jedan fantastičan koncert, pa nije tako loše baš živeti ovde, evo, makar ove nedelje. E, sa nama su ljudi iz Niškog akademskog pozorišta, s njim smo čestitali kolegama na brdu nagrada koje su osvojili u Kragujevcu, ali evo, nadamo se i očekujemo da ova predstava tako nešto uradi. Pored mene je Anastasija Stošić, glumica akademskog pozorišta, dobar dan, dobrodošli. Zatim Darko Radojević, dobro, dobar dan, dobrodošli, izvinite. I Aleksandar Đinđić, reditelj predstave, dobar dan, dobrodošli. Pa da krenemo od reditelja, radi se o Radoju Domanoviću, njegovom tekstu, tako? Tako je. Na poziv Akademskog pozorišta ja sam došao da režiram predstavu kod njih. Radili smo Mrtvo more Radoja Domanovića, sutra je premijera, sutra večer premijera, preko sutra prva repriza. Mi smo od jedne pripovetke se trudili da u ovom procesu napravimo jednu uzbudljivu pozorišnu predstavu sa mnogo dešavanja. Dosta mladih ljudi učestvuje u predstavi, jer je rađena kao svojevrsna radionica. Njih 10 igra u predstavi, glavne uloge ima i nema, nekako je kolektivni čin kako ja pozorište i doživljavam. Dobro, Anastasija, jel ima još ženskih uloga, kako je podela, kako to izgleda? Ima, pa kao što je režiser rekao, nema glavnih i sporednih uloga, svi smo jedan kolektiv. Poenta je zapravo na poruci koju mi šaljamo. I zbog toga je ovaj projekat poseban, jer je poruka fenomenalna. Nećete sada nam kažete? Naravno da ne. Dobro. Darko, koliko dugo ste spremili predstavu?
Jako malo, jako malo, ne, pa nekih mesec dana. Mesec dana intenzivnog rada. Intenzivnog rada, ujutru uveče. A dva puta dnevno probe, tako? Da. Dobro. A evo, kaže reditelj, to je bilo kao radionica, je li to krene isto kao, ona, kao u klasičnom onom pozorištu, prvo čitanje, pa onda se izađe na scenu, ili je to malo drugačije kad vi to radite? Pa ovde je bilo svega. Mislim, što se tiče te radionice same, svašta smo mi prolazili zajedno. I sve to, ono što je dobra stvar u svemu tome, što je sve to nekako iz cele ekipe kolektiviteta izvučeno nešto lično što, šta mi zapravo hoćemo da kažemo. I iz toga je nastajala predstava scena po scena, pa smo došli do nekog kraja. I to je ovo i tako je, bilo je perfektno raditi to. Da pitamo reditelja, s obzirom da se radi o Radoju Domanoviću, mi očekujemo satiru, kritiku društva i tako dalje, je li to sad kritika onog tamo društva ili je pomalo priča i o nama? Pretpostavljam da bi ovo drugo bilo, da? Tako je. Uvek je priča o nama i uvek je priča o ovom trenutku, bez obzira kakve kostime nosili. U našoj predstavi kostim je veoma u tom smislu neodređen. Ja kao reditelj ove predstave, zajedno sa divnim glumcima s kojima sam radio, šaljemo poruku i kritikujemo društvo sada. Nikog prstom u oko, jer to nije lepo, nego nekim drugim metodama ukazujemo na ono što je Domanović pisao još krajem 19. početkom 20. veka. Ništa se nije promenilo. Tako da, uzbudljivo je gledati kako desetoro mladih ljudi uživa u tome da ne zna šta radi. Ne misli na sceni, nego na likove iz pripovetke. Koji lik vi tumačite? A nema likova. Mi smo u stvari narod. Aha. Narod, da. Znači, imamo ime, tako je. Imamo glavnog koji... Ko neki hor. Tako je. Glavnog koji vodi priču i on priča o mrtvom moru, o narodu, i svako od njih je u određenoj sceni neki član društva. Dobro, i kako iskustvo? Pretpostavljam da vam nije prva predstava. Se razlikuje ovaj predstava od predstave, metod, način? Kako je vaše iskustvo? Meni jeste prva predstava u ovom pozorištu i moram da kažem da je bilo neopisivo lepo iskustvo raditi sa ovim ljudima, i mi smo stvarno jedan kolektiv i mnogo lepo odnos imamo, kolegijalni međusobni odnos, što mislim da je i poenta bila svega toga, tako da je stvarno prelepo jedno iskustvo. Vama nije prva predstava? Pa nije, ali ovaj proces koji smo prošli sa našim dragim rediteljem, to je, jeste, to je jedno veliko, veliko iskustvo, novo, drugačije, uneo je, mislim, u naše pozorište nešto potpuno novo, mislim da se to iz nekih radionica, iz nekih razgovora, misli o nekim stvarima, samo da jednostavno to dođe i stane tu i nastane pozorišna predstava, to je zanimljivo u celoj priči. I to je za mene nešto potpuno novo. Bilo posle svih predstava koje smo radili, ovo je bilo sasvim novo. Na neki način, o tom metodu bih hteo da kažem par stvari. Miloš Cvetković, kolega moj glumac, je zvao da izrežiram predstavu ovde sa mladim ljudima. Pošto ja predajem i na Akademiji glumu, onda sam taj princip probao da sprovedem i u Akademskom pozorištu SKC-a, tako da smo na taj način nekako i radili, probali da sve dovedemo na visoko profesionalni nivo. Meni rad sa mladim ljudima nije nepoznat, scena takođe, tako da mislim da je ovo jedna uzbudljiva, savremena i upozoravajuća predstava. Kad ste rekli profesionalni nivo, juče su bili akteri one predstave koja je nagrađena, kažu bili su u Kragu, jedan od njih je bio i gledao sve predstave, kaže pa gotovo da više nema razlike između amatera i profesionalca, bar na osnovu onoga što je on recimo video na tom festivalu. Pa ne znam, verujte, ja ne znam, nisam, gledao sam tu njihovu predstavu i to čestitao na nagradama, ali ne znam tačno. Ja mislim da je profesionalizam, da to je u čoveku, da je to odnos prema radu i prema svetu, da li je to Akademsko pozorište SKC koje je kao amatersko, odnosno profesionalno, narodno, koje god, koje je kao profesionalno, tu se stvari znaju da vrlo pomešaju, tako da ja mislim da je dobra predstava, a gde se izvodi je potpuno... A koliko je u toj vašoj predstavi preživeo Domanović i njegov tekst, koliko ste vi nadograđili? Ne, mi ništa nismo nadogradili, mi smo izvorni Domanovićev tekst, tretirali na savremen način. I on je potpuno aktor, tako? Potpuno aktor, znači čak ga nismo ni, ne znam, prevodili na savremeni jezik, nego bukvalno zadržali jezik Radoja Domanovića i...
vidjet ćete. Ništa, ništa našeg nema dodatog. Dobro, Anastasija, vi ste nova članica. Anastasija. Vi ste nova članica u... Od oktobra sam. Od oktobra. Šta vas je dovelo u današnje vreme? Vi to radite, dajete svoje slobodno vreme, a ne dobijete ništa para danas nekako vreme kad sve ima cenu. Šta je vaš motiv? Ljubav. Mi sve to radimo iz ljubavi. Mi dajemo ljubav pozorištu i pozorište nam uzvraća u istoj meri. I pogotovo ova predstava, to je velika ljubav u pitanju i stvarno je lepo. Stvarno je lepo, tako da novac nije potreban. Vi studirate nešto, pretpostavljam, ili kako? Ne, ja sam četvrta godina. Aha, srednja škola još, je tako? Da, još uvijek. Dobro. Budućeg godina. To sam te pitam, imate želju da se bavite glumom? Naravno. Aha, dobro, znači to je to. Zašto imam puno, dolazili su ljudi koji studiraju i to rade, ali nemaju želju nešto drugo, studiraju ili su pokušali, pa... A su glumci dobri, evo da pitamo i Darka. Jel vi studirate nešto? Pa, zvanično da, ali suštinski ne. Ja sam upisao, sam bio filozofski, to jest još uvek sam tamo na fakultetu zvanično, sa onim indeksom i tome, ali nisam davao ispite, tako da sam ostao samo na fakultetu. A gluma, ima neke ambicije da se proba akademija i to? Pa, to je u suštini razlog zbog čega sam. Koga ništa i ne studira. Da, čekamo da nas taj famozni trenutak sačeka i da, ništa, nekad, negde, daće Bog. Doduš, treba mnogo da se radi, to je samo cilj. Da, ja bih samo hteo da kažem, s obzirom da, kažem, imam klasu glume, ovi mladi ljudi, ovo desetoro ljudi koji su u ovoj predstavi, sa tolikom posvećenošću su prišli ovom zadatku, sa toliko profesionalizma. Mi smo imali na početku, da kažem, neku dilemu, hoćemo li moći to po dve probe dnevno, kao u profesionalnom pozorištu što se radi, da izguramo uopšte. Niko od njih nijednog trenutka se nije povukao, nije rekao da ne može, ne znam, sa velikom željom i posvećenošću su radili mesec dana, to je stvarno zanimljivo. A nisu studenti glume, hoću kažem, nisu kolege glumci, profesionalci, nego ogroman entuzijazam i želja i to, vidi se to na sceni uvek. Dobro, i premijera je sutra, znači? Premijera je sutra, večeras je predpremijera, da kažem, generalna proba za neke članove njihovog pozorišta i kolege. Sutra je zvanična premijera u 21H. U 21, znači? A u Banovini tamo, u vašem prostoru? I preko sutra je prva repriza u 21H. Karte se prodaju već i za premijeru i za reprizu, tako da požurite, to je jedno malo pozorište, nema puno karata. Sad da lepo kažem imena za odjevu, Anastasija Stošić, Darko Radojičić, Radojević, i Aleksandar Đinđić. U svakom slučaju, hvala vam, vidimo se na premijeri. Vidimo se, dobrodošli. Hvala. Ajmo, režija, sad da pogledamo reklame, a onda ćemo da najavimo još jedan zanimljiv koncert, ili može reklame? Običao sam da ćemo da najavimo još jedan koncert večeras i evo, ipak ćemo to da uradimo sa malim zakašnjenjem, stigle su nam gošće. Pored mene je Sandra Milena Stajić ili Sandra Mila, umetničko ime. Dobar dan, dobrodošli. Dobro večer. Naša gošća je iz Pariza, tako? Iz Francuske. Iz Francuske, dobro. Zatim Milena Iljac, profesorka na akademiji, dirigent. I Vesna Bratić, direktor ili upravnik Niškog simfonijskog orkestra koji danas slavi 63 godine, tako? Tako je, danas Niški simfonijski orkestar proslavlja 63. godinu postojanja ili ovaj dan od osnivanja kada je 1953. godine održan prvi koncert u Niškom simfonijskom orkestru, to je bio 16. mart. Dirigovao je Stojan Andrić koncertom, a pored Haydna, Mozarta, Beethovena,
i sad se ne sjećam jednog srpskog kompozitora čije su ove kompozicije bile izvođene i to je bila u stvari instrumentalna muzika. Nastupili su pijanista i violinistkinja Lazar i Milica kako beše, Marjanović, Lazar i Milica Marjanović. I to je bilo u Nišu, a posle toga Simfonijski orkestar je održao još 4 koncerta u toku te godine i tako nekako uzimamo taj datum 16. mart za početak, odnosno za osnivanje orkestra koji se tad zvao Gradski orkestar. Mm-hmm. Međutim, moram da kažem da je ovaj orkestar radi od 52. godine. Aha. I čitave 1952. godine ovaj orkestar je radio na talasima Radio Niša, uživo svakog dana prenosio muziku. Znači, ali nije do 16. marta 53. godine nije održao ni jedan koncert. 16. marta 53. godine to je bio prvi koncert. Kasnije smo mi bili Filharmonija Niška, sad smo Niška Simfonijski orkestar, znači Gradski orkestar, Filharmonija, pa sada Niški simfonijski orkestar. I evo, zaista ovako, nije ovo neka godišnjica, nije ovo neki datum, nije vezano za jubilej, ali ipak datum koji spominjemo. Mi smo danas to proslavili radno, radili smo zajedno sa Milenom Minjac i sa Sandrom Milom, orkestar je radio, a sutra ćemo eto imati taj jedan koncert koji smo nazvali Gala koncert zbog programa i popularnosti i muzike koja se nalazi na repertoaru orkestra i uopšte Sandre Mile, Milena Injac i neka one više kažu. Recite nam, ajde da čujemo prvo onako generalno od dirigenta, u stvari od dirigentice, šta ćemo na tom gala koncertu sve moći da slušamo, u čemu ćemo uživati? Pa evo, mi smo taj koncert nazvali kao biseri klasike i ruske romanse. Ruske romanse će biti bisevi, jer naravno, mislim, tu bez lažne skromnosti, posle gala koncerta sigurno bar 3 bisa moramo da imamo i to je ono što smo spremili i što će sigurno publici se dopasti, jer naravno u dvorani Niškog simfonijskog orkestra nemamo baš često prilike da čujemo romanse i, ili recimo malo džezirane romanse. Ja sad hoću da zaintrigiram publiku da dođe. Mene ste već zaintrigirali, znači da, jer će nekoliko naših muzičara svirati i bez nota, odnosno improvizovati bukvalno kao na jam sessionu. I to rusku muziku, ona je zahvalna za to, kao i Bachova muzika može da se dobro to odradi. Tako da pored valcara, cveća, trepaka, popularnih arija i instrumentalne muzike iz opere Carmen, onda nekih par novih kompozicija koje će publika prvi put moći da čuje u Nišu, kao što je recimo arija Dalila iz opere Samson i Dalila, jer to obično zahteva malo više truda i veći repertoar ili odličnog pevača kakav je Sandra Mila. Tako da mislim da će biti jedno ovako lepo veče, jedno pravo uživanje. Ja samo moram da kažem da bis nastaje posle Oso ale mio, znači mi znamo da će posle te petne sigurno biti tako gromoglasan napust da mi nećemo moći da ne održimo biseve opet, znači to su ruske romanse. A Sandra to sajica izuzetno peve, ja moram da dodam da sam bila sinoć na probi i da sam oduševljena bila onim što sam čula i da je oduševljen bio i ceo orkestar, da je dobila puno aplauza naših kolega, da su ovako sa smeškom, vidim da su vrlo raspoloženi, mislim da su radosni što nastupaju i što ona nastupa sa nama, tako da se ta topla, lepa energija sigurno će se preneti na sutrašnji koncert, pa i na publiku, tako da ćemo uživati svi zajedno. Dobro, Sandra, znači vi sutra i klasiku i romanse, tako? Da. Dozvolite mi samo prvo da kažem dobroveče Niš, dobroveče Srbijo, tako sam zadovoljna i srećna što sam ovde sa vama. Hvala Vesni, hvala Mileni što su me pozvale na ovaj gala koncert da zajedno proslavimo kroz muziku 63. godinu rada Filharmonijskog simfonijskog orkestra Niša, koji ima jednu prelepu boju. Juče posle mog puta tačno je, bila sam umorna, ali kad sam došla i kad sam čula kako oni sviraju, srce je samo htelo da se sjedini sa njima i da otpevamo i da odradimo tu probu, da vidimo da se pronađemo. To je uvek kao partnerstvo, znate, kroz muziku mnoge stvari se dešavaju, mnoge stvari, to su umetnosti, u svakom slučaju most. Dakle, jako sam zadovoljna, hvala vam puno. Što se tiče repertoara, Milena je rekla, ja veoma
volim i cenim taj repertoar koji je Milena želela da predstavi niškoj publici, koju Milena verovatno mnogo, mnogo bolje poznaje od mene, pošto je ovo prvi put da nastupam u Nišu i nadam se ne poslednji. U svakom slučaju daću sve od sebe da podelim tu neku svoju ljubav koju imam muzičku sa niškom publikom. Ja, slušajući vas glas, boju sad glasa u govoru, prosto samo mogu da zamišljam kako to onda zvuči kad se peva. To, da. Onako, vrlo zanimljivo. Bravo, rekli hvala. Ja sam, u stvari, mezzosopran sam, čitav život pevam, moj otac je iz ovih krajeva, tako da mi je srce puno što sam, pošto se ovde nalazim. On je u Nišu završio fakultet građevinski, posle sagradio je dosta objekata i u bivšoj Jugoslaviji i širom sveta i zvao me je uvek moj mali Dživđan i moj mali Slavoj. Tako da, ako hoćete da čujete kako zvuči moje pevanje, ima na YouTube, sam stavila nekoliko srpskih pesama i jednu rusku romansu, nekoliko ruskih romansi koje izvodim sa raznim solistima širom sveta i u Moskvi i u Monaku. U Monaku imam sledeći koncert sa solistima Filharmonije opere Monaka 14. aprila u teatru u Monaku, Teatro de Varieté. Morate samo napisati moje umetničko ime koje je Sandra St, to je od Stajić, prva dva slova da se sačuva, i Mila od mog drugog imena Milena i voilà, Sandra St Mila, i možete čuti kako to zvuči. Danas vam neću pevati, ali sutra sutra obvezno. Htio sam da pitam, rekao sam iz Francuske, jel imate neku matičnu kuću, kako su? Ali ovako, ja sam rođena u Beogradu i živela sam, mogu da kažem, do svojih 18 godina mi je Jugoslavija i Beograd bio baza. Osvojila sam oktobarsku nagradu grada Beograda kao dete u solo pevanju i u slikarstvu, ali je srce otišlo prema muzici. Potom sam bila u Americi gde sam počasni građanin jedne od američkih država, to je država Nebraska, u kojoj sam završila srednju školu. Videla sam više od 40 zemalja u svojoj nekoj toj karijeri muzičkoj koja se ostvarila više u inostranstvu nego u Srbiji. I zato što je život tako me naveo da se nastanim u toj nekoj Francuskoj, u kojoj sam osnovala jedan festival koji ove godine će proslaviti 7 godina. Radila sam na Radio France, znači na radiju Francuske takođe, i osnovala sam još jednu drugu strukturu koja ima englesko i američko, da kažemo, ime United Republic of Art, i koji će, ta struktura čiji sam ja osnivač i predsednik, sa velikim zadovoljstvom će pozvati simfonijski orkestar sa Milenom Minjac da gostuje u Francuskoj. Orkestar je već poznan, ja moram da kažem da muzičari već znaju, već pričamo o nekom datumu, da li to da bude ove godine ili sledeće, i već smo tako pomalo, nismo još precizirali, ali normalno razgovaramo o tome. I divno je ovako sarađivati sa našim ljudima koji su ostvarili svoje karijere negde van i uopšte sa bilo kojim ljudima, jer otvarati se prema svetu, tako se i svet otvara prema nama, i eto, dešava nam se da smo bili u Španiji, sad idemo za Grčku, aprila, evo sad je u pregovorima Nica, nešto i sa Italijom imamo, znači mi moramo da se otvorimo prema svetu da bi svet došao kod nas i da bismo mi otišli u svet. Imao bi još puno toga da vas pitam, ali već smo pomenuli iz režije da više nemamo vremena, ali samo da kažemo, koncert je sutra, sala simfonijskog orkestra, kad počinje? U 20 sati, karte se već prodaju, nisu potpuno, nismo imali priliku da reklamiramo, Sandra je jako kasno došla i mi nismo, Milena i ja smo želele da sačekamo nju, da ipak je ona nosila od ovog programa i želele smo da ona bude tu, pošto je to bilo juče popodne, zaista nismo imali vremena, i evo danas smo bili gosti na Niškoj televiziji, evo kod vas, mislim da su nas ljudi videli, program će biti izuzetan, ja samo pozivam da gledalci dođu i da uživaju sa nama u 63. rođendanu Niškog simfonijskog orkestra sa našom, a francuskom Sandrom Milom. Sandra Mila, Milena Injac. I Milenom Dravić. Tako? Milenom Dravić, Milena Injac. Vesna Bratić, hvala vam puno, vidimo se na koncertu. Hvala vama. Hvala i vama što ste bili sa nama. Vidimo se sutra, prijatno.